bio prvi napad. Ja sam pokazao totalno kontra. Ja sam pokazao odavde, pa sam pokazao ovo, pa sam na kraju pokazao ovo što je u početku kata. Ovo se zove bunkaj kata. Bunkaj. I kako ide bunkaj? Pa ide red. Ko je to rekao? Pa neko je rekao. A možda se promeni. A brate, možda se promeni. Jel okej? Da se ne bismo zbunili, mi ćemo da uradimo redom koji smo vežbali. Bilo stali malo ovde. Koji je bio prvi napad. Prvi napad je bio lagan ovoj zuki i ja sam radio blok sa nekom kontrom. On se onda skloni nazad. Onda dolazi drugi napad, šta smo rekli, pomažeća ruka. Pa ćemo da napravimo ovo ili ćemo napravimo ovo, on će blokira se skloni nazad. I sklonit će se nazad. Otkine mi ruku, čovječe. I ostalo je sad ovo treće što smo radili. Samo sjetili, aha da, i ostalo je treće, dolazi uči ruke, odnosno ovoj zuki, ja blokiram i tu sam. Znači sad treba da imam, ovo je sad kao borba. Ja radim sad. Znači, prvi napad je bio zuki sa vraćanjem kontra. Ide napad, blok i vraćaš kontra. Ali ja sam se sklonio. Sad drugi napad ide pomažuća ruka. Ne znam na kojoj će strani. Ali vidim da je opasno, ja se sklonio. I treći napad je bio blizu smo, malo se pomeriš da bi ušao unutra, evo ga treći napad, i bam, dođeš tu. Ok, evo je priča. Sad radiš ti. Prvi napad, 1, 2, pomeriš se. Drugi napad, pomažuća ruka, 3, pomeriš se. Treći napad, ja se pomerim nazad da bi ušao unutra. Sad ja, prvi napad, 1, 2, ne čekam ga. Drugi napad, pomažuća ruka, 1, 2, za malo. Treći napad, zameniš ruku i dole uđeš, to. I nema potrebe da